Kancelarija za mlade Čačak u saradnji sa Narodnim muzejem u utorak je organizovala prvo veče bioskopa na otvorenom. Ova projekcija bila je probna pilot verzija na repertoaru kao prvi film koji je prikazan bio je film Kazablanka. Više od 80 posetilaca pokazalo je da će ova ideja zaživeti i da je interesovanje naših građana za scenu umetnost veliko. To je vrh, to ovde, ovde u muzeju, da. Na otvorenom, pa to je vrh. Šta biste volili od filmova da vidite, pošto će se raditi anketa? Da vam kažem, ja volim samo kao vojs. Ne, od druge ne, filmova ne gleda. Pa ja, zna se šta, može žena da gleda drame i romantično nešto, inače ne gledam akcije, ne gledam trilere, to je ipak za decu. Šta zavisi? Šta se daje, sve zavisi, svaki film ima nešto dobro, verovatno, ali... Super, da nešto imaju u Čačku. Projekcija filmova biće svakog utorka od 21 čas u dvorištu Narodnog muzeja. U slučaju loših vremenskih prilika, filmovi će biti prikazivani u prostorijama muzeja. Ono što je zanimljivo jeste da će sugrađani moći od sad sami da biraju filmove koje će gledati. Mi ćemo izabrati više različitih filmova, različitih žanrova i postavit ćemo kao anketu na našoj Facebook i Instagram stanici, tako da će oni moći da sami izaberu ono što žele da pogledaju. Ulaz na sve projekcije je slobodan.